I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moje nove video. Kao što možete da vidite po naslovu klipa, danas ćemo malo da odemo do splava, evo sad ćemo na Savu, pa da ne dužim više, krenimo. Pratite. Evo kao što možete da vidite, sad ćemo tu da dođemo da se popinjemo, pa sad smo na šetalištu sami. Dobro. E, ljudi, Ika danas nije sa mnom zato što je bolestan. Pa je ostao u kući, tako da znate. Tako da znate, da nas ne pitate u komentarima i to. Da nas ne dosađujete, dobro. Vi, naši pratioci, nikada nas ne dosađujete, ali ok. Eno je sala, ljudi. Vidite, vidite. Sad idemo prema splavu i onda ćemo da vam snimimo tu, onda ću vam pričam kako mi je bilo na moru, kako mi je uopšte bilo na letnjem raspustu. Onda ću da pijem sok i da vam pričam, naravno. Recite mi da li vam se sviđa moja nova frizura. Bez šiške. Šiška. Kako god da se kaže. Još ne znam. Šta sam sad htjela da vam kažem. Tu ste, da nastavim, ne sa tom pričom, već da, danas smo iz matematike učili, kako se zove, danas smo iz matematike učili od 10.000 do 100.000 smo učili brojeve iz srpskog, i da, drala se tako na nas, učiteljica, zato što ne pišemo datumne stranice, zbog toga se drala na nas. I rekla je da ćemo svi dobiti jedinice ako to ne pišemo. I meni je to drugarica poslala da moramo da pišemo datumne stranice kad sam bila bolesna. Prekliče, juče prekliče mi je poslala to i onda sam ja zapisala i onda tad zapisujem. A zbog drugih, zato što je drugi ne pišu datumne stranice i srce okolo. Gdje sam stala? A, da. I zato se učiteljica je drago na bez drugih. Zbog toga sam tužna. A, iz prirode i društva sam uradila dvije mape. Jednu mapu sam uradila prekjuče, sad nisam išla u školu, zato što sam bolesna, sad sam uradila mapu na mapu. Onda danas na času, danas sam uradila, zato što sam prepisala sve sa table iz prirode i društva, onda sam napitala mapu koju treba
trebali da nacrtamo, koju trebamo da nacrtamo za sledeći čas. Ja sam je nacrtala danas, tako da danas nemam domaći. Uradila sam iz srpskog domaći. Iz matematike, samo mi je ostalo iz matematike. Živilo mi se da me neko prati, šta već. Šta sam sad htjela da vam kažem? Stade moda. I da ljudi, iz engleskog, juče smo imali engleski i teacher, ona nam je dala inicijalni test. I bio je lagan, samo zaokružujemo. Ja sam dobila 14-13 poena. A bukvalno niko je skoro nije znao. Dobro, bilo je lagano. Niko nije dobio baš ono puno poena. Tako su dobili svi 14-13, 12-15, tako nešto. Samo je Janko dobio 19, jer on mnogo zna engleski. Šta sam sad htjela da vam kažem, opet stade mozak. Idemo kućimo. Odmah je vi ne znate koliko je ovdje vruće. Koliko nije vruće. Mnogo je vruće, znači... Da skineš cijelu kožu, pre. Da ti ostane u kožu. Da, da vam kažem. Neočekivano, a? Mislim da, da, bilo je nakon. Moj drug Aleksa, pogledajte šta on stalno radi. Pravi se da je bilo samo voli to da se to da radi, zato što ovaj kako se, sad sam se poradila šta, da, zato što se oni, mojih par drugova, oni su iznesli u jednu igru i tu igru igraju stalno, od prvog razreda, u prvom razredu su izmislili. Izmislili su litise i ti litisi su kao bolest, ne znam šta već. I oni uzmu kramp i ako je neko litis, oni ga ubiju. Meni je to malo smešno. Mislim, ja litis, to me stalno nervira kad to rade. Ja sedim sa mojim jednim drugom koji je izmislio to i... Da, eto, sad se vidimo. Ovo da moram opet da stavim malo. Kako ide sunce u osvijenu? Ljudi, vi nemate koliko je meni vruće, dobro da sam vam rekla, ali sad kad bije sunce u mene, to je još gore. Tako da, ono kao... Ljudi, malo... Mi se osluhnilo grlo od pričanja, tako da kad stignemo na slavu, ostalo ću vam pričati, tako da moram malo da ćuti. E, ljudi, stigli smo, sad ćemo da uđemo na spavu, pa ću upotno da vam pričam kako mi je bilo na moru i to. Bye, bye.
sada ću da vam kažem kako mi je bilo na letnjem raspustu. Ajde da vam krenem, da počnem da vam pričam. Na letnjem raspustu sam prvo išla na bazene, svuda negde, ali onda je došlo vreme da idem na more. I vi ne znate, prvi dan kad smo krenuli da putujemo, krenuli smo u 2 ujutru. Nisam znala gdje se nalazi. Okay. Bili smo mnogo srećni, znači vi ne znate koliko je to bilo. Onda smo putovali i napokon smo stigli. Kad smo stigli, bila je gužva i bila je mnogo vruće, mnogo. A mi smo bili moja sestra smo bile u helenkama dugačkim, debelim naravno, zato što je bilo mnogo hladno noću. Ilija je obukao neku trenerku i još nam je mama ponela pokrivač da bi se pokrili. Ilija je mnogo, mnogo, mnogo bila hladno. Smo stigli i ušli i gazdarica nam je dala ključ od apartmana, ušli smo u apartman, raspakovali se, malo odmorili od puta i spremili se, obukli kupać i otišli na plažu. E, da nastavim gdje sam stala, da. Otišli smo prvo na gradsku plažu, taj prvi dan kad smo stigli. Otišli smo na gradsku plažu, drugi dan smo isto otišli na gradsku, treći dan smo već promijenili plažu. Otišli smo na crvenu plažu. Na crvenoj plaži nije ni čudo što su je tako nazvali, jer u njoj jer su na toj plaži mali sitni crveni kamenčići. U moru imaju neke stijene, jedna je ogromna i tu su skakali veliki ljudi i bilo je isto morskih ježeva naravno. Ali ja sam se pela na one male, skakala sam sa tih malih u duboko, da znate. Što mi je 2-3 puta više, 2-3 glave više, preko glave. Ilija nije baš smeo da se kupa u duboko. Na početku nismo znali ni da plivamo. Onda, kad smo se već malo opustili od vode, onda smo naučili da plivamo. Ilija zadnji dan na crvenoj plaži. Zadnji dan kad smo bili na moru. Zadnji dan. On je tek tad smeo do bore da ide. Ljudi, ovo malo sam ustala, na noge lagane. Sad ću vam kažem jedan vic što mi je Ilija rekao, što je on izmislio. Mislim, nije bio vic, nego je on izmislio. Debeli čovjek, mnogo debelo, ima nekih 100-200 kila, ulazi u ćerkinu sobu i kaže, a ćerka mu ima 300 kila. Ulazi u sobu njenu i kaže, ona spavala, ustaje u sobu i kaže, ustaj na noge lagane, a ona njemu kaže, pa tata nisu baš lagane.
moram da priznam, nije mu svaka fora baš glupa. Ovaj bit je bio stvarno smešan. E, ljudi, mi se vidimo u sljedećem videu, malo me mrzi da pričam. Baš sam dugo pričala, tako da. Mi se vidimo u narednim klipovima. Ćao!